I ćao u mom kanalu, danas igramo Minecraft. Ajde da krenemo. Danas ćemo cijepati drva. Znači, izvinjavam se zbog malih frame dropova i lagova. Znači sad čekam da mi se ignori. Prebacit ćemo ovo ovdje. Mi to izbacili ovo. Je. Danas idemo cijepati drva. Ne, slučajno zatvorih ponovo. Znači da, danas, ne. Šta je ovo nešto? Sad mi otvori, sam i zatri ovo. Ne znam šta se dešava. Evo ga, mi smo izašli. Tu napolje. Sad ćemo cijepati drva. Pada kiša. Znači idemo polako. Ne, slučajno ovdje stisnu. I cijepamo nekoliko drva. Izvinjavam se ako čujete neke glasove u pozadini. Znači, evo ga, imam već 3-4 minute. I znaš šta neće. Znači, ljudi, ne možemo se kupiti drva zbog ove kiše. Kiša me nervira i to malo previše. Tako da ali stvarno izvinjavam se zbog toga. Ne znam šta se sad dešava. Evo ga. Ma idemo mi lijepo. Da se mi mučimo ovdje, idemo mi u rudnik bolan. Naš. Baš dubok. Već ne čuje pa. Sad ćemo mi nastaviti ovdje lijepo kopat. Kopat i pokupati sve.
Pa bolje da kopamo nego... Nadam se da ću naći metal. Nadam se, znači... Da, evo, kopamo kamen polako ovdje. I da, želim da pozdravim lika, youtubera kako želite, a to je Sonic Gaming. Zašto mi piše, on mi piše na videima ili ko napiše mi može za mene, ja kažem može, zašto ne, je obaveza Nemanja, da Coneta, pri mene Nemanja, brat mi se zove Nemanja, tako da. I da, ako imate slučajno vremena, posjetite moj kanal i ako ovo gledate, podržite ga lajkom i subscribe-om. Da, i... Još kopamo. Polako. Ne žurimo se mi nigdje. Bit ćemo 4-5 epizoda ovako u zemlji. Dok iskopamo dosta ruda, ako i nađemo. Idemo ovdje kopat. Idemo polako tuda. Otkud sad zemlja? Ne razumijem. Baklica. Idemo baklica. Izvinite zbog lagova. Nemojte mi pisati u komentare. Laguje mi i imam frame dropove. To ću popraviti dok nabavim 30 GB rama. Da, pukao mi je sad ram. Kada nabavim 30 GB rama, to će biti uskoro. Ja ću moći lijepo da snimam. I neće biti lagova. Idemo gore. Prestaje kiša. Ovdje ćemo završiti epizodu. Ako vam se svidjela ova epizoda, ostavite like i subscribe i komentar i ostavite nekoliko pitanja, još malo će biti pitanja i odgovori. Tako da još jednom za Sonic Gaming, posjetite njegov kanal, bit će link u deskripciji, a mi se vidimo u sljedećem klipu.